Jao što ja volim magiju, volim iluziju, mađioničare, iluzioniste, pa sve volim. I ja volim. I ti voliš? Volim. Baš volim što voliš. Znaš kad jednom trenutku, recimo, budu ovde, pa odu na drugi kontinent. To jedva čekam da mi se desi. Pa recimo kad od marame naprave goluba. I to nije loše. Pa kad recimo pretesterišu koleginicu. Misliš mene? Pa ne vidim drugu koleginicu ovde. A zamisli ono, da. Više mi se sviđa da idu s kontinenta na kontinent. A meni se više sviđa da pretesterišu koleginicu. Dame i gospodo, pozdravite jednim aplauzom Pixija! I Zeku! Dobro nam došli, Pixi, Zeka i Darija. Dobro večer, dobrodošli, izvolite mikrofon. Dobro večer, bolje vas našli. Kakva se sad magija ovde desila opet? Pa ovo je bilo malo zabavno za publiku, onako kao lutkarski neki fazon. Darija, mene zanima gde ti staneš, drago moje dete ovde, mislim dete, devojko. Ja ne mogu da shvatim kako se pretvoriš ni iz čega. Pojavim se. Pojaviš se. Prošli put se pojavila u Golubarniku, sada malo drugačije. Mene ste prošli put slali u Golubarnik, zato budete srećni što pričam sa vama uopšte. Da ti kažem, tvoja sreća što ja sa ljudima nisam bio pre emisije, inače bi ti bila daleko, daleko, daleko odavde. Dogovorit ćemo se. Jel može, a? Vi umete da radite svašta. Sad vas molim, da li možete da mi obećate u sledećoj emisiji da ćemo da napravimo neku smicalicu za mog kolegu, šta sad slušaš? Začepi uši. Pa ne, nego ću da odem pa da pričaš s njima, pa da ga dođem da pošaljemo bude negde lepo. čiribući riba. Da nešto lepo napravimo njemu. Može, da ga pošaljem kod neke plavuše. Joj, molim te kod plavuša. Toga mu ne fali. Molim te, znači ovih brineta mi je već... Voliš plavo makar ispod oka. Plavo pa se ne vidi. Dakle, dogovoreno. Naravno, naravno. Vidimo se onda ponovo, bili su sa nama... Pixi! I Zeka! Darija, ovo je za tebe, izvoli.